Zlo ima moć istinske veličine. Snagom i organizacijom zla obeležava se naša doba. Hitler je na granici, oni ubijaju političke neistomišljenike. Zašto misliš da će tebi neko poverovati da si dalje komunista? Sine, znaš ti ovu ljudinu? Kad Crvena armija osvoji Evropu, Jugoslavija će da bude Sovjetska republika. Vaša partija uzima sve što je treba. Sin vam je u partizanima. Ubija poštene Srbe. Ja ga nisam vaspitao da bude komunista. Franz Rüda. Nadežda Luković. Izdajnici su nam se uvukli u tvrđavu. Znači, svi smo sumnjivi. Klatiš se, Bogdane. Još su tvoji agenti pucali u mene. Sam si rekao ginu oni kojima je u sudbini da poginu. Za veliku ljubav, čini mi se, treba imati snage više nego za bilo kakvu nesreću. Mi smo srećni ljudi, Milene. Dobro, šta vi meni, gospodine Katiću, predlažete? Da ne potpišete pakt. Spraćaš svoju sramotu jedino ako likvidiraš nemačkog komandanta Srbije. Radim za naše, za Ruse. Ti radiš za Ruse. Sutra, u isto vreme. Tako je. Petar. Bogdan. Glupi, sadistički krvolok glavnjač. Tako je ono meni pisao u tom njihovom proleteru, moj pejić. Baš se radujem da vidim to komunističko govno. Neka nam Bog pomogne. Nemački špijun da mi spasava unučića.